Tokom jeseni efekat dragog kamenja postaje veliki hit, a danas vam pokazujem nokte inspirisane roze kvarc kamenom. Pišite mi da li želite još videa na temu dragog kamenja. Kao bazu koristim mlečno-beli kajsijasti lak u jednom sloju. U ovom slučaju to je sredstvo za negu, odaberite koji god želite lak, ali da ima mlečno-belu formulu. Potreban vam je i jedan roze lak sa istom mlečnom ili prozirnom formulom, kao i bela akrilna boja i jedna malo duža četkica za istrtavanje detalja. Malo bele akrilne boje sam pomešala sa par kapi vode kako bih dobila jako vodenastu belu boju koju sam zatim nanosila nasumično na nokte tako da se te vodene fleke praktično osuše i ostave onaj blagi beli trag. Te fleke treba da daju efekat belog ocijaja sa kvarc kamena. Jačinu bele fleke razbijate dodavajući kapljice vode na nokat. Ovo je jedan vrlo jednostavan manikir koji fenomenalno izgleda naročito uživo i na suncu. Kada su se fleke osušile, nanela sam onaj mlečno roze lak i sačekala da se prosuši pre narednog koraka koji mi je u međuvremenu tokom snimanja došao kao ideja. Istom četkicom nanosim na nokatu sitnim, jedva vidljivim tragovima malo folijasto srebrnog laka koji služi da na kraju manikir svetluca i da efekat kamena deluje lepše. Nanosim još jedan sloj mlečno roze laka i tako efekat kamena postaje najvidljiviji jer beli tragovi nakon dva sloja mlečnog laka dobijaju na dubini. Nadlak sam nanela van kamera nakon snimanja. Za kraj sam vam pripremila nagrađivanje čija pravila možete pročitati u opisu ispod videa, a nagrade koje sam pripremila će detaljno biti navedene također ispod videa. U pitanju su stvarčice koje su meni omiljene, ali i za koje ste me najčešće pitale. To je samo jedan mali znak zahvalnosti svima vama. Hvala vam od srca što pratite moj kanal. Ukoliko vam se manikir svidao, klikom na prozor na kraju videa možete vidjeti manikir koji sam radila ranije, a vrlo je sličan ovom.